nema konferencije za gospodin Duško Obradović. Duško, možda je neki drugi, a sigurno Duško nije. Evo, da je dobro, šta da radiš. Je, možemo sad da se predstavimo, ko smo, šta smo? Izvolite. Ne znaš kako se zove? Kako? Ne znaš? Znam, Duško. Ne, kako? Duško Obradović. Željko Obradović. Ovo je skrivena kamera. Ne, ovo je skrivena kamera, nešto.